Došla je i nedelja, dan kada niko i ne pomišlja da bude negde drugde osim sa svojom porodicom. I zato ću vam predstaviti trening u kojem ću vam pokazati kako da izdržite sa svojom devojkom, ženom, momkom ili mužem. Ajde vidimo ovaj trening. Kao i svake nedelje, i ove nedelje vam predstavljam jedan kratak, lep trening koji se radi u paru i zato kao i svake prethodne nedelje, društvo mi pravi Ivana. Trening se sastoji od tri grupe od po dve vežbe, svaka grupa vežbe se radi posebno i u toj grupi jedna vežba je uvek izdržaj u određenom položaju, dok se druga vežba radi na ponavljanju. Znači, jedan od partnera radi izdržaj, dok drugi ne uradi određen broj ponavljanja koji ću napisati posebno za početnike, za srednju grupu i za naprednu grupu. Kad on uradi, menjate se i to je jedan krug. Krećemo sa prvom grupom. U prvoj grupi Ivana će prvu vežbu raditi izdržaj u čučnju, ja ću raditi sklopke. Pod izdržaj u čučnju spustite se od prilike da su butine paralelne sa podom, leđa su od prilike vertikalno, odnosno pod oslonac je na celom stopu. Znači ne prebacujete oslonac na prednji deo stopala, već ste u izdržaju, dok srednja i napredna dupa rade sklopke sa obe noge, znači to vedno dižete obe noge i gornji deo tela, dok početnici rade sklopke sa jednom nogom. Početnici, ukoliko i ovo bude problem, možete da savijete nogu i da se pomažete rukama. Krećemo. Ivan ide u izdržaju čučnju, dok ja ne uradim 20 ponavljanja koliko će biti za naprednu grupu. Naravno, svaka grupa će imati napisano koliko čega radi. Krećemo. I promena. Napredna grupa ne spušta stopala kod sklopki, dok srednja i početna grupa spuštaju svaki put stopala na pod. Idemo. Znači, kada Ivana sad završi sklopke, to je kraj jednog kruga. I onda ću napisati koliko svaka grupa radi. Može? Ovo je drugi krug. Znači, napredna grupa ne spušta stopala na pod. Noge su okružene. Trudite se da radite što brže, ali nemojte da zbog brzine trpi tehnika vežbe. Znači, tehnički pravilno, ali što brže radite, manje ćete zamarati svog partnera. Druga grupa vežbi se sastoji od plenka, znači izdržajte plenku, dok partner radi čučan skok. Krećemo, spuštamo se u plank, telo je pravo, glava na neutralnom položaju, pogled prema dole. Menjamo. I to je kraj jednog kruga. Napisat ću i ovdje koliko koja grupa radi. Treća grupa vežbi se sastoji od legionara, s tim što napredna grupa i oni srednje koji mogu rade legionar sa sklekom, dok početnici rade bez skleka legionara. S tim što onim početnicima kojima bude problem i običan legionar, rade stave ruke, jedna noga, druga, vratite u sebe. Kao što znate, nemojte vam biti leđa, glavu neutralnom položaju, pogled prema dole. Druga vežba je izdržaj u sedu sa podignutim nogama, s tim što napredna grupa se ne oslanja rukama, s
srednja grupa ukoliko može raditi ovako, ukoliko ne, kao i početnici, nastavite se rukama. S tim što početnici mogu da savijaju kolena blago, da su noge savijene u kolenima. Krećemo sa vežbom, odnosno sa trećom grupom. Ivan radi izdrže, ja radi milionar. Sastaj. To je bilo to, znači napisat ću koliko koja grupa radi ponavljanja, koliko krugova. Uživajte!